Za koji minut ukrcat ćemo se na najpoznatiji voz Šrilanke. Sigurno sam da znate o kom vozu govorim. Putujemo iz Ele do Kendija, vožnja će trajati oko nekih 7 sati i bit ćemo u prvoj klasi, tako da hajde da vidite kako to izgleda. Ova vožnja je jako popularna među turistima, a naročito se raduju kada dobiju ovakav plavi voz. Doduše, većina ljudi odabere vožnju u suprotnom pravcu, znači iz Kendija do Ele. I također svi radije biraju brzi voz koji kreće obično u jutarnjim časovima, tako da u ove dve varijante gužva u vozu bude mnogo veća nego što je to bilo u našem slučaju. S obzirom da smo mi spavalice, naravno da smo odabrali vožnju koja je kretala oko podneva, ali svakako iz predostrožnosti otišli smo dan ranije na železničku stanicu kako bi na vreme kupili kartu za drugu klasu. Cene karata iznose za prvu klasu oko 9 eura i jedino u prvoj klasi sedišta su numerisana, tačnije rezervisana, tako da ste sigurni da nećete stajati satima dok se vozite. Cena za drugu klasu jeste 5 eura, a za treću klasu oko 3 eura, što su zaista smešne cene za ovu kilometražu. Nama dan ranije nisu dozvolili iz nekog čudnog razloga i nama nepoznatog da kupimo karte. Rekli su nam dođite sutradan, biće karata, naravno nije ih bilo, ostale su samo karte za prvu i treću klasu i mi smo od dva zla izabrali manje, tako da nismo možda baš najpovoljnije prošli. I što se same vožnje također tiče, ona je trebala da traje oko 7-8 sati, ali se odužila na neplaniranih skoro 11, tako da vam savjetujem da ne zaboravite hranu i vodu da ponesete sa sobom. I iskreno jesmo se izmaltretirali, ali kada se iz ove perspektive setimo božanstvenih prizora prirode, naročito tokom zalaska sunca, setimo se i da je u potpunosti vredelo.